Umorna sam, ali naravno tu mi je pozitivna ekipa saradnika koji prosto mi ulivaju snagu i želju i motiv da počnemo sa snimanjem u 3 ujutru. Beograd spava dok Rada Manojlović vredno radi. Otkako je pre 5 meseci okončala ljubavnu vezu sa košarkaškim trenerom Momirom Gajićem, posvetila se poslu, pa je tako za kratko vreme snimila 2 nove pesme. Jednu duetsku ukrstila je glas sa Harisom Berkovićem, dok je za drugu bio zadužen njen bivši dečko, sada veliki prijatelj Milan Stanković. I on je stvarno sitničar nad sitničarima i njemu nikad ništa ne valja, nikad ništa nije dovoljno dobro, ali zar to nije zapravo dobra stvar? Znači da idemo do maksimuma i krajnjih granica mogućnosti i ako ne damo maksimum, ni ne radimo ništa. Dok ona sklapa poslovnu saradnju sa Milanom, njen otac komentariše Momira. Naime, nedavno je osvanuo naslov Momire maltretirao si mi dete i varao je. Na ove uvrede Momir nije odgovorio, bar ne javno, ali komentar o naslovnoj strani potražili smo od Rade. E, to je stvarno izvučeno iz konteksta. Mislim, ljudi koji su pročitali intervju ceo, znate sami da naslov mora da bude prosto skandalozan i tabloidan da bi privukao ljude, ali kad se pročita intervju, uopšte nema ni blizu veze sa naslovom. Okay, tako da samo bih rekla neka pročitaju intervju, da ja sad ne ponavljam tatine reči. Njemu je samo najvažnije da sam ja srećna i da se ne žalim. A ja nisam neko ko se žali. Ja svoje probleme sama rešim. Nakon što je okončala dugogodišnju vezu, Sedmoj sili i Momir Gajić postao je zanimljiv. Nakon veze sa Radom spajali su ga i sa glumicom Jelisavetom Orašanin. Ako je on medijima i dalje zanimljiv, neka pišu o njemu. Ali ja mislim da ne bi trebalo baš toliko prostora da mu dajem. Iz ljubavnih veza izašla je jače i iskusnija, ali ne krije da jedva čeka novu ljubav. To mi je bila novogodišnja želja. A vidjet ćemo, sad mi je stvarno najvažnije da ovaj duet sa Harisom prođe kako treba. I u pesmi se govori o tome kako se devojka, to jest ja, udala iz interesa, otešla za drugog iz interesa, ali i dalje voli svoju prvu ljubav i sve bi dala da mu se vrati. Oskudno odevenu, ostavili smo Radu da u muškom društvu privede kraju snimanje spota, a da li će se iz ove poslovne saradnje izroditi samo hit ili nova ljubav, ostaje da vidimo.